U ovom zadatku takođe treba izračunati vrednost izraza. To su, kao što vidite, iracionalni izrazi, pojavljaju se koreni. U zagradi imamo imenioce koren iz 3 minus 1, koren iz 3 minus 2 i koren iz 3 minus 3. Oni su prilično različiti i najbolje rešenje bi ovde bilo da svaki od ta tri razlomka posebno racionališemo, pa tek onda idemo na sabiranje. Dakle, ovaj izraz je jednak. 2 sa koren iz 3 minus 1 puta koren iz 3 plus 1 sa koren iz 3 plus 1. Racionališemo imenilac prvog sabirka. Isto to radimo za drugi i za treći sabirak. Dakle, ovdje imamo 3 sa koren iz 3 minus 2 puta koren iz 3 plus 2 kroz koren iz 3 plus 2 i minus 15 sa koren iz 3 minus 3 puta koren iz 3 plus 3 sa koren iz 3 plus 3 i sve to puta koren iz 3 plus 5 na minus 1. Taj ćemo izraz sada ostaviti tako, pa vidjet ćemo kako se ovaj veliki izraz u zagradi transformiše i tome prilagoditi i ovaj drugi činilac. Dakle, u prvom sabirku imamo 2 što množi koren iz 3 plus 1 sa koren iz 3 minus 1 puta koren iz 3 plus 1, razlika kvadrata, to je 3 minus 1. U drugoj situaciji imamo 3 što množi koren iz 3 plus 2 sa, opet razlika kvadrata, koren iz 3 na kvadrat je 3, 2 na kvadrat 4. I u trećem slučaju 15 što množi koren iz 3 plus 3, a imenilac je ovde razlika kvadrata, ponovo 3 minus 3 na kvadrat, odnosno 9. I dalje sve to puta koren iz 3 plus 5 na minus 1. Kod prvog razlomka 3 minus 1 je 2, to se skrati sa ovom dvojkom. Kod drugog razlomka imamo 3 minus 4, to je minus 1. Dakle, ovaj izraz je jednak koren iz 3 plus 1. Ovde imamo sada minus 3 korena iz 3 i minus 6. Pomnožio sam trojkom ove sabirke kod brojioca drugog razlomka. 3 minus 9 je minus 6, pa to može da se skrati sa 3 sa ovim 15 i bit će minus 5 sa puta koren iz 3 plus 3, a ovde imamo minus 2. Taj minus i ovaj minus ispred razlomka pretvorit ćemo u plus, dakle, bit će 5 što množi koren iz 3 plus 3 sa 2. I sve to puta koren iz 3 plus 5 na minus 1. Da vidimo kako ćemo najlakše doći do srediti ovaj izraz u prvom razlomku. Ovde imamo neke brojeve, u drugom je razlomak 2, pa da uzmemo da je 2 zajednički imenilac. Tu će se pojaviti 2 korena iz 3 plus 2, svaki od ovih sabiraka treba pomnožiti sa 2, minus 6 korena iz 3 i minus 12, plus 5 korena iz 3 i plus 15, puta koren iz 3 plus 5 na minus 1. Sada malo strpljenja. Od prirodnih broja imamo 15 plus 2, 17, manje 12, to je 5. A od ovih korena iz 3 imamo 2 i 5, to je 7 korena iz 3, minus 6 korena iz 3, pa to je plus koren iz 3. Sad 2. I puta koren iz 3 plus 5 na minus 1, pa to je 1 kroz koren iz 3 plus 5. Sada primetimo da se sabirak 5 plus koren iz 3 i koren iz 3 plus 5 mogu skratiti, tako da je krajnji rezultat posle svih ovih transformacija 1/2.